godine u sportu, puno odličja. Koliko je teško uskladiti sportske obaveze i ovakve tulume kao ovaj večerašnji? Pa meni to nikad nije bilo teško za uskladiti. Bar mi se tako čini kad se sad sitim unazad, ali zapravo kad ste ozbiljan sportaš onda je teško. Srce vas vuče vanka, a mozak ne da. Kako izgleda taj sportski život? Koliko je tu odricanja? Kakvi su treninzi? Treninzi u veslanju su preteški. Za ove druge sportove se ne bi baš složio da kad oni kažu da je teško, lažu, jer ne znaju šta je teško. Tako da ako ćete trenirati ozbiljno dva puta dnevno ići na olimpijadu i tako to, onda nema ništa drugo, ne postoji. Nema praznik, nema nova godina, nema ni prvi dan lita. Kakav je prvi dan lita? Meni je za sad izvrstan kao i ova prethodna dva, nadam se će tako i dalje. Osim titule vrhunskog sportaša, tvoji prijatelji kažu da si vrhunski zavodnik. Kakve su žene u Splitu? Moji prijatelji vole lagat za takve stvari. To ste trebali pitati cura, ne njih. A žene su uvijek bile lipe. Danas je ostalo tako i kako je bilo prije, tako i sad. Što očekuješ od večerašnjeg partija? Super zabavu, provod, sve s prijateljima koje ne vidim neko vrijeme i tako. Biće lipo.